Goran Petrović, Ne osvrći se nikad. Ne osvrći se nikad i ne misli često na neku davno pređenu stazu, jer sve što je bilo više biti neće. I svi smo mi ovde samo u prolazu. Ne plači za igračkom što je slomljena, jer svi smo mi igračke u nečijoj ruci. Sudbina je ona koja konce vuče i kada smo srećni i kad smo na muci. I ne misli nikad da je moglo drugačije. Ne tuguj za cvetom što u tebi vene, jer sve tvoje tuge, kad proleti vreme, bit će jednog dana samo uspomene. Ne čeprkaj mnogo po prošlosti svojoj i ne skupljaj po njoj mrve prošle sreće, jer i mi smo mrve pod nebeskom kapom i sve što je bilo više biti neće. Ne žali za nekim koga više nema, nego reci samo lepo nam je bilo. Sačuvaj ga negde u sećanju svome kao ptić što se na dnu gnezda skrio. Ne žali za vinom što je proliveno i ne skupljaj stakla, polomljene čaše, jer jedino možeš da ozlediš sebe. A vina još ima, prepune su flaše. Ne osuđuj život, ne proklinji snove, ne teži za srećom što je nekad bila. Tek treba sanjati, tek treba leteti, a tebi još nisu polomljena krila. I ne misli nikad da ne može bolje, da ne može lepše, da ne može više, jer ti si još uvek na početku knjige koju ovaj život otvara i piše. Ne gledaj daleko i ne traži zvezdu što se negde sjaji na nebu visoku, jer zvezde su lepe, ali su daleko, a najlepša zvezda sja u tvome oku. I sve što je sada biće samo prošlost. Niko od nas ne zna šta ga sutra čeka. Sreće je možda odmah tu, kraj tebe, ni zauvek prošla, ni tako daleka.